Dobar dan svima kraj malih ekrana i dobrodošli u novogodišnji specijal emisije Moj savršeni ljubimac. Pre svega želim svim našim vernim gledaocima da čestitam novu godinu. Neka vam 2024. donese ostvarenje najlepših želja, neka stvori nove nade i snove koje ćete realizovati svake naredne ako ne uspete ove. Podsećanja radi, u 2023. godini družili smo se sa mnogim savršenim ljubimcima i naučili mnogo toga o njihovoj istoriji, nezi, karakteristikama i naravi. Za početak ove godine prisetit ćemo se nekih od najlepših priča o našim krznenim prijateljima. Zdravo, Zdravo Nataša, dobrodošli. Hvala vam što ste nas ugostili u Konjički centar Horsland. Drago nam je, izvolite. Za početak bih volela da nam ispričaš kako je nastala ta ljubav prema konjima i kako je nastao Horsland. Nastalo je od malih nogu. Kad sam kao mala počela da jašem, ja se toga ni ne sećam. Sa koliko godina si počela da jašeš? 3, 4, 5. Znači, ne sećam se. Jednostavno sam s konjima ceo život. Od kad znaš za sebe, znaš i za konje. Od kad znam za sebe, da. Tako da taj početak, ja kažem, ceo život. Više se ni ne sećam kad je to bilo. Aha. Tako da tu je negde sve krenulo. I onda si počela i kao klinka da jašaš konje. Da li si se bavila i profesionalno time? Ne, u smislu takmičenja ne. Jer jednostavno nisam takmičarski tip, volim ovako prirodnije stvari sa konjima, volim i dresuru i profesionalno jahanje, ali u treningu. Ništa na takmičenjima, ali moj muž voli takmičenje. I gde je nastao taj prvi susret sa konjima dok si bila mala? To je nastalo davno u konjičkom klubu Kentaur. On se nalazi u Zemunu. U Zemunu, tako je. Da, i dan danas postoji. Da, i tamo si znači počela. Tako je. Da. Tako je. I kako je ta cijela ideja i ta ljubav prema konjima prerasla u ovaj predivni Horsland koji vidimo danas? Pa jako lako. To je s konjima jako lako. Pa ne znam, meni su od uvek, evo ceo život sam s konjima i dan danas i uvek će mi biti fascinantna životinja. Nako po ceo dan mogu da sedim i da gledam u konje. U tu lepotu, veličinu, to je, ono, ja kažem, Božija kreacija koja je prelepa. Da. I uvek će tako biti. Zaista jeste. A da li si nekada imala i svog konja i sa koliko godina je to počelo? Pa imam svog konja i sada, ne znam kako da kažem. Ranije to bilo malo drugačije. Bili smo, kako da kažem, u klubu zaduženi za nekog klubskog konja. Aha. Onda se deca najčešće zaljube u tog ili u nekog drugog, pa onda na kraju tog i kupe, jel? Da. Tako sam se ja zaljubila u tog svog, jer sad kad je on tačno postao moj, jer je on bio, da kažem, pod navodnicima moj, ja sam vodila računa o njemu. I onda sam ga kupila kad sam imala 17 godina, ja mislim, i dan danas je tu i dan danas je moj. Predivno. A kako izgleda ta briga prema konju? Dakle, ako neko dođe u školu jahanja i on bude zadužen za tog jednog konja, ako sam te dobro razumela. E, u školi jahanja je nešto drugačije, zato što je bolje, znači svako se zaljubi u ponekog i da, to je super, oni provode vreme s njima, ali za jahanje je bolje da oni menjaju konje, tako imaju više iskustva i dobijaju više iskustva i brže uče. Da, da. Da li to zavisi od karaktera konja? Pa ne. Konji, kao i ljudi, imaju svoj karakter i svi su različiti. Imaju osjećanja, jel mogu biti srećni, tužni, zadovoljni, nezadovoljni i sve ostalo. I sad, naravno, neko dete zavoli jedno konja, ali jaše sve konje baš da bi upoznao suštinu konja, da, a ne jedno konja. Jer ako jaše jedno konja, tog jednog će i znati da jaše. Kako je nastao Horsland? Geriju, ćeš ti da ispričaš ili ja? Možeš ti. Mislim da bi on da ispriča. Šalim se. Horsland, iskreno, ideja je nastala od mog muža. Ja i nisam bila za. Nekako je velika obaveza i onako ceo život sam u tome, pre bi da imam jednog svog konja, ali on je to mnogo želeo stvarno i onda smo zajedno krenuli u tom pravcu. Dugo ja nisam želela, tako da to je sve nekako njegova ideja. I kako te je nagovorio? Pa dobro, ne mogu da kažem nagovorio, prosto njemu je bila želja, tako da zajedno smo onako u tome. O konjima ćemo malo kasnije da popričamo detaljnije,
A za sada bih htjela da čujem nešto o Horslandu. Koliko dugo postojite? Postojimo od 2015. godine, to je već 8 godina. I stvarno onako napravili smo da uživamo mi prvenstveno sa konjima. Onda nekako nam je bilo žao da samo mi uživamo, da eto, bude malo i dece da trško, jer mnogo je lepše kad su konji i deca i tako dalje. Pa onda smo krenuli, ajde za kog prijatelja i tako dalje. I onda malo po malo nastao je veliki Horsland. Iako to nije u prvom mahu bio plan. Zdravo, Aleksandre! Zdravo! Dobrodošli! Ćao, hvala, bolje vas našli. Hvala što ste raspozvali. Hvala vama što ste došli. Eto, stigli smo u odgajivačicu Glednes, je li tako? Glednes from Gledić. Eto, htjela bih da znam kako je nastala ta ljubav i kako ste uopšte otpočeli ovu priču. Pa evo, mi smo, znači, odgajivačnica konkretno Brown Labradora. Znači, samo Brown boje. Ime Glednes from Gledić vuče po toponimu, da kažem, ovih gledičkih planina oko nas. Nalazimo se, znači, neki 5 km severno od Trstenika, nadomak manastira Ljubostinje. I nastali smo 2015. godine, tako što smo kao ljubimca kupili našeg prvog psa mužjaka Ahila. I on je bio Brown Labrador. Tako je, on je Brown Labrador, posle ga možete vidjeti. Inače i na logo odgajivačnice njegova slika. Nakon toga, znači, kako njemu ne bi bilo, da kažemo, dosadno, opet iz ljubavi smo kupili njemu društvo, odnosno prvu ženkicu, a to je naša ženkica Aba, koja nam je podarila puno mladih štenadi u budućnosti. I to smo krenuli, znači, iz ljubavi konkretno, a zatim se, da kažemo, razvilo u jednu, da kažemo, odgajivačnicu koja je manja malo po brojnom stanju, ali imamo dosta uspeha, što je se dokazalo sa našim štencima širom sveta. Koje imamo, znači, štence svuda po Evropi, bukvalno u svakoj zemlji, pa čak smo izvezli pse i na druge kontinente, u Ameriku konkretno. Da, vidi se da ste uspešni, iako ste toliko mali. Da. A reci mi, kako ste se baš opredelili za ovu rasu, da vam to bude prvi kućni ljubimac? Pa, opredelili smo se za rasu Labradora zato što, zbog njegovog temperamenta, pre svega zato što je divan pas dobre naravi, brižan sa decom, idealan je za decu i porodice sa decom. To su nam i najveći, da kažemo, kupci. Iako Labrador ima široku, da kažemo, primjenu u svijetu generalno, ali je kao kućni ljubimac idealan za porodice sa decom. I iz tog razloga smo, da kažem, krenuli sa njima i kasnije smo proširili nakon par godina odgajivačnicu sa još jednom ženkicom našom, Arijom, koja je, da kažemo, najmlađi član odgajivačnice. Iako planiramo još da širimo, trenutno je, da kažemo, su tri psa u našoj odgajivačnici, jedan mužjak i dve ženke. I koliko često tokom godine imate štence, odnosno novo leglo? Da, pa mi smo, da kažemo, kao što rekoh, to radimo iz ljubavi, tako da maksimum imamo jedno leglo godišnje. Ne želimo da opterećujemo ni naše ženke i želimo da posvetimo punu ljubav, brigu i pažnju i tim štencima i našim psima, kako bi mogli, znači, da se najviše njima posvetimo. Ne planiramo da se razvijemo da imamo puno pasa. Znači, naše odrasle pse ne prodajemo, ne menjamo. I generalno, znači, samo prodajemo štence koji navrše minimum 3 mjeseca sa svim papirima, rodovnikom, vakcinama i, znači, totalno zdrave. Svi naši psi u ovoj odgajivačnici imaju genetske testove, snimke kukova, laktova. Znači, što se tiče zdravlja i brige, to je na najvišem nivou. Volila bih mnogo više o tome da čujem, ali hajmo prvo da sednemo. Ja predlažem, prije nego što sednemo, da pustimo jednu ženkicu Ariju, pa sa njom zajedno da nastavimo razgovor. Može, može. Ajmo. Koja je sad Arija od ovih? Evo, Arija je ova. To je naš najmlađi član odgajivačnice. Zdravo. Da kažemo... Arija. Ćao. Zdravo, dođi da se upoznamo. Ćao. Wow, jesu oni velike maze? Jesu, jesu. Velike su maze, vole da se maze, miroljubivi su, kao što sam rekao, znači idealni za porodice sa decom, nisu agresivni.
Divno. I koliko je stara Arija? Arija je 2019. u decembru rođena. Znači sad ima otprilike skoro 4 godine. Tako 3 je. Nešto. Ima 4 godine, imala je 2 begla do sada i sada trenutno je u drugom stanju, očekujemo prinovu za nekih mjesec dana. Ja, pa čestitam Arije. Hvala. Rasa Labrador Retrivera poreklom nije iz Labradora, već sa obale Newfoundlanda iz 17. veka. Bili su obučeni za donošenje ribarskih mreža kroz ledene vode, a početkom 19. veka dovedeni su u luku Poole u Velikoj Britaniji. Bili su toliko atraktivni da su ribari dobili mnoštvo ponuda od Engleza da ih kupe. Rasa je odmah postala uspješna kao rasa za lov. Earl od Malmesburya je bio fasciniran ovim psima i počeo je da ih uzgaja, nazivajući ih labradorima ili labs. Poštovanje Branislave, hvala vam puno što ste nas danas ugostili u javnom akvarijumu. Pre nego što mi počnemo, voljela bih da nam objasnite kako je nastao javni akvarijum i kako je nastala ta ljubav. Pa ovako, ljubav prema životinjama je nešto što je očigledno usađeno od malih nogu. A javni akvarijum i bibliotekarijum je nastao, nećete verovati, još pre skoro 30 godina, kada sam ja prodavao ribice na pijaci da bi mogao da finansiram svoje studije. I tada mi se pojavila ideja da puno ljudi zaista to voli. Da puno ljudi voli životinje, dece. Ljudi su se okupljali pored moje tezge u tom trenutku, to je još za vreme onih sankcija. I jednostavno video sam da ljudi to vole, ljudi mi interesantno. I ideja je bila zašto ne napraviti nešto na jednom mestu gde ljudi to mogu da pogledaju, da se druže sa životinjama, kad možda ne mogu da ih čuvaju kod kuće. I to je to. I eto, na taj način tad se rodila ideja. Kasnije vremenom ja sam počeo da se bavim akvarijumima, fontanama, vodenim zidovima, da to pravim profesionalno, da se to toga živi. I onda vremenom se pojavilo i nekih akvarijuma viška, nekih detalja koji su stajali sa strane itd. I sticajem čudnih okolnosti, u nekom trenutku mi na oglasu u novinama nađemo ovaj prostor koji se izdavao. Opština Savski Venac je u pitanju. Ovo je bivša mesna zajednica 4. jul koja je izgubila svoju svrhu i svoju funkciju i uđemo u taj prostor. I puno nekih akvarijuma, terarijuma koje smo imali ranije tu donesemo. Od toga smo napravili osnovu, najprije prvo ovu prostoriju ovde, a onda vremenom imamo drugu i treću prostoriju i bašticu i tako dalje. Vremenom je to, da kažemo, zaživjelo, kao raširilo se, jeste i zaživjelo i sad u ovom trenutku vam treba još prostor. Ali eto, tu smo gde jesmo sada, ovde nameravamo da pravimo nove akvarijume, da pravimo nove terarijume, evo sad upravo radimo i nove terarijume i vrlo nam je, da kažemo, potrebna neka pomoć jer mi smo jedna grupa građana. Ovo radimo kao grupa građana, mi nemamo pomoć države, pomoć grada, nažalost, to je tako. I jedna onako jako interesantna stvar i kuriozitet je da 80% životinja ovde u javnom akvarijumu Topikarijum Beograd udomljeno. Udomljeno ljudi koji nisu više mogli da čuvaju svoje kućne ljubimce. I to je jako dobra stvar iz prostog razloga što kad čovjek više ne može, kad osoba više ne može da čuva životinje, onda dolazi do zapuštanja, napuštanja te životinje, ta životinja počinje da pati, vi onda ne hranite dovoljno, ne čistite dovoljno, pa ponekad se ne da i voda i to je kao da eto, vas neko zatvori u neku malu sobicu i ne da vam hranu i vodu. To je onako jako, jako loša priča i mi smo na taj način započeli to sve, ljudi su počeli da donose i sad u ovom trenutku, to su ogromne ribe, tu je na desetine zmija. Koje životinje ste sve udomili ovde? Ja, udomili smo piranje, udomili smo aruane. Udomili smo ovde jednu ribu koja je verovatno najveća riba akvarijumska u ovoj zemlji, ima preko 10 kg, to je veliki azijski gurami. Kornjače smo sve udomili, zmije smo sve udomili, insekte neke smo udomili, da, znači zaista puno životinja koje smo udomili, guštere. Ali moguće da ljudi zapravo i udomljavaju takve životinje? Pa dobre varijante, mi smo oglasili i razglasili da ako ne mogu da čuvaju svog kućnog ljubimca, prvo iz tih razloga što znamo šta se dešava kad životinja bude zapostavljena. Ako ne mogu više čuvaju svoje životinje, neke donesu kod nas. I mi ćemo nastaviti da vodimo računa o njoj. Ne retko smo dobili životinju u jako lošem stanju, gde smo morali zaista da angažujemo veterinare, da to sredimo, doteramo i u najvećem broju slučajeva smo uspeli.
ponekad i ne uspemo, zato što vrlo često ta neka, to neko zapostavljanje na životinje pređe onu granicu izdržljivosti te životinje. Nažalost, te životinje ne mogu više nikada da se oporave, ali najveći deo životinja smo uspeli da rešimo i sredimo i sad ovde imamo čak kornjače koje su preko 30 godina stare. Veliki azijski gurami je star 14 godina. Ribice Dori i ribica Nemo u mom vlasništvu su 18 godina. Tako da jednostavno ima zaista puno životinjica koje su produžile svoj život i koje su jednostavno nastavile jedan lep život, jedan dostojanstven život sa svim što treba, jer ono što je najbitnija stvar je da mi koristimo najkvalitetnije moguće hrane i redovno održavamo sve to. Znamo šta to znači, znamo šta znači kad se životinje redovno održava i hrani dobrom hranom, što kažu što je kvalitetnije, što se više da za hranu, manje će se dati veterinaru ili ti lekaru kao što je kod nas. Bolje sprečiti nego lečiti. Apsolutno da. Koncept javnog akvarijuma i tropikarijuma Beograd je prvenstveno zasnovan na edukaciji dece i odraslih u oblastima očuvanja prirode i zaštite živog sveta, a posebno u podizanju nivoa svesti ljudi u čuvanju i odgovornosti prema kućnim ljubimcima. Dobar dan, Slobodane. Dobar dan. Hvala vam na gostoprimstvu. Radujem se što ćemo zajedno našim gledalcima predstaviti specijalni rezervat prirode Zasavica. I meni je drago i uvek ste dobrodošli i treba svi da vide ovu lepotu. Hvala, slažem se potpuno. Za početak bih voljela da se predstavite i da kažete kako je nastala i kada je nastala Zasavica. O, to je davna priča, ali usložit ćemo je u ono što je ovo vreme. Ja sam 1995. godine slučajno došao, ovi sedam sela ovde su u Mačvi, ali su opština Sremska Mitrovica. Ja sam bio u ovom selu i otkrio sam tog dana, to je na Trojice 1995. godine, otkrio sam novu reku u Srbiji. Zašto novu reku? Zato što u Mitrovici niko za nju nije znao, pa ni ja, a ovi lokalni stanovnici znaju samo sprem svog sela, dalje ne znaju. I kako ste je otkrili? Pa tako što sam otišao, vidio sam neke mitske ptice, plivaju neka reka koju narod zove Bara. Onda sam ja pitao zašto Bara, pa mi kao zovemo Bara, a to ide negdje do Drine, vam negdje do Maštanske Mitrovice. I ja sam onda posle nedelju dana, moj hobi je inače već 40-50 godina pokret gora na Srbiji, jak sam ja pravnik. Ali tad sam ja formirao moju ekipu, mojih prijatelja i mi smo došli i malo obišli Zasavicu i videli da je to neko čudo, neverovatno, jedna reka sakrivena između sela ovdje u Mačvi, staro korito Drine i staro korito Save, sa nijednim zagađivačem, niti u prošlosti, niti danas. Ja sam mislio da treba proveriti taj biodiverzitet ovde, zato što mi se činilo da to mora biti nešto izvanredno. Pozvali smo Zavod za zaštitu prirode Vojvodine, koji je ovde istražio i naravno odmah našao neverovatan broj novih vrsta. Zaista. I za 25 godina rezervata mi imamo 150 novih vrsta flore i faune za Srbiju. Koji su i dalje tu. Koji su i dalje tu, kojih ima možda i na drugim mjestima, ali i nisu pronašli. Mnogo jedinstvenih primjeraka i za svet, i za Evropu, i za Balkan i tako dalje, što je potvrda tog biodiverziteta na jednom očuvanom području. Predivno. Šta Zasavica danas predstavlja? Zasavica je danas jedan od najrazvijenijih rezervata prirode u Srbiji, sa ukupnom infrastrukturom koja je to potrebna, sa ljudima koji rade, sa tri avenije u svom radu. To je jedna je zaštita i unapređenje, to radimo sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine. Druga je razvoj turizma. Mi smo odmah krenuli sa razvojem turizma, brod, i zato što sam ja mislio da je bitno da ljudi dođu i da vide tu lepotu, ako je ne vide, onda ona i manje više i ne postoji. Tako je. Tako da smo do sad imali preko 700.000 posetilaca za ove godine. I treća avenija po kojoj smo najčuveniji, najpoznatiji, to je mi smo najveći čuvari starih rasa Srbije, genetičkih resursa. Krenuli smo sa mangulicom, pa smo onda krenuli sa podolskim govedom, pa sa brdskim konjem, pa sa magarcima na kraju, ko su nas proslavili i u Srbiji i u celom svetu, pošto smo mi druga po veličini farma muznih magarica u svetu. Tako je, i po tome ste i poznati. Jesmo. Zbog toga smo i između ostalog došli, ali o njima ćemo malo kasnije. Thank you.
smo mi čuli priče o rezervatu prirode u Vojvodini, koji očarava sve koji ga posete. Izleti do Zasavice su poseban ugođaj za ljubitelji flore i faune. Ako se možete svrstati u ribolovce, posmatrače ptica, poznavaoce flore Srbije i Evrope, onda je Zasavica pravo mesto za vas. Boravak u prirodi nigde nije bio toliko specifičan kao na tlu parka kog godišnje posete hiljade stranih turista. Kome je sve namenjena Zasavica danas? Ona je namenjena pre svega očuvanju jednog dragocenog prostora u našoj zemlji. A mi to radimo. Pokret Gorana je prva nevladina organizacija u Srbiji, Evropi i svetu koja je dobila na upravljanje rezervat prirode. I tu smo posebni. Ministarstvo za zaštitu životne sredine imalo hrabrosti te 97. godine kad smo proglašeni da to da jednoj nevladinoj organizaciji. Mi smo pokazali da je to moguće i mi smo danas jedni od najrazvijenijih rezervata prirode. Svemu što je lepo, brzo dođe kraj. Tako i ovoj epizodi. Hvala vam na pažnji što ste uvek uz nas. Želim vam da predstojeće praznike provedete u miru i u krugu svojih najbližih. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak o 9 sati. Doviđenja!